Dilan. Za drugari, kao što sam rekao, brzo se vraćam. Gde je Dragana? Dragana, prije što dam Zorici reč, samo da te pitam, šta je tebi Zilka slala? Pa meni je ona... Samo da ju upozorim da ako bude lagala da će biti tužena, znaš. Samo da ju upozorim, ovo je iskreno prijateljski. Ne, ne, nego je ovo iskreno prijateljski, sad stvarno. Da, ja mislim da će Siniša njemu da ispiše tužbi koliko ga je spomenuo ovde. Meni neki ispiše, ja imam da platim, meni nije problem. Nije niču, ima i on, ne sekiraj si. Tu ste. Egal, on je uvek takmičan svog suduha, to je to. Ja sam uvek pobjeg. Pa ovako, ja sam dobila poruke od nje i na Viber i na Instagram. I to ću ti reći, prvo mi se javljala s tog, pošto je provalila koji je on profil, u stvari taj lažni Instagram u koristi, ona otvorila profil, gde sam mu ja rekla, rekao, neki mi se profil javio, rekao, piskara mi tu, ja rekao, pretpostavljam da je sa istim tim inicijalima kao što su bili na torti, takav isto profil otvoren, pošto on imao jedan, drugi je otvorila ona sličan, gde se predstavljala prvo kao lažno, dok ja nisam provalila. Ja sam rekla, ako imate šta da mi kažete, rekao, evo, ja ću da vam ostavim moj broj mobilnog, slobodno, pošto vidim da ne možete da rešite neke probleme, pa je meni počela piše. Da, tražila mi je konstantno naše prepiske, šta on to meni piše, šta on priča, on ju u kući laže, priča je jedno, a nešto ispadne drugo. Mi smo tad, to je bilo tad kad smo se mi razdvajali, jer on joj kaže da se on sa mnom razišao, pa onda za vikend dođe da se vidimo i tako, znači očigledno je lagao i pričao tamo. On je svoje supruzi za tebe priznao te kada ste se pojavili na... Prosli Pinka. Da, da. Iako je to, iako ona sumnjala, mislim i kad smo išli... Do tada si ti bila medijska priča, navodno. Da, lažo, pa on se u stvari prao celu drugu sezonu, to ne znam onda zašto je poslao tortu, rekao da to nema veze s njim, pravio se lud, to mi je čak i on pričao isto, da je pokušavao to da ispegla, nema veze s njim, tako da ona mene tu ispitivala, ona meni rekla, nije ovo prvi put da ona to tako proverava i to sve, da je našla u telefonu naše prepiske, da se čula sa mojim bivšim mužem. Jesi davala te prepiske Zilki Sedu? Ima prepiske, da, poslala su me prepiske. Kakav dobar čovjek. Ona meni poslala prepiske njegove sa istim datumima, pošto čovek u jednom danu piše tamo nešto, a onda piše isto meni nešto, tako da... Ja sam rekao da sam ološ, nemam problem ja. On ne zna više, verovatno copy-paste pa pošlje jednoj i drugoj isto, verovatno. Tako da sam joj ja to slala, onda ona mene pitala da li imam još nešto da je kažem, da je prije, ona meni kaže, on meni ne kaže, pa meni ne kaže to tako. U stvari, on je njoj pričao totalno neku drugu, on je njoj totalno pričao neku drugu verziju priče, od priče meni, znači meni jednu priču, njoj neku drugu priču. Da li je istina da ste na tom Pinkovom rođendanu morali da se krijete i da izbjegavate maltene gde se nalazi više medija i da je čak da ga je Zilka zvala celu noć na telefon, a da nije dao tvojim prijateljima da izbace slike vaše. Da, jeste. Da, to je istina. Jeste. No, ništa to ne krijem. Šta je to problem? Čak smo na toj proslavi bile onako da bi... U stvari, to je taj bio problem što je on uvek hteo da se sa mnom pojavljuje kada bi to trebao da vidi moj muž, a kada je u pitanju njegova strana, a onda da se to skriva i prikriva. Onda je to kontradiktorno kad mi kaže što nisi došla za Novi Pazar. Znači, to je totalno van svake pameti. Ne, ja moram ovde da je demantujem. Ne, ja nisam teo da se pojavljujem ni kad je bio njen muž, ni kad je bio te proslave. Ona je... Kako kad se sastajao s njenim mužem? Samo malo, Milane, moraš da me... Ne, ona nas je sastajala, nisam se jasno. Kom sve sam ja sve na silu nateram. Priča je ta da kad ja kažem, je, ružno je, nećemo to da radimo, kaže, eto, ti se povlačiš, čika me na taj inat moj, gde ja reagujem na to, evo da vidiš da smijem. Taj inat mnogo koštao to što ne smijem, evo sad gde sam i šta sam, znači čikala me na to, evo ti ne smiješ, onda je bila ta proslava Pinka, evo jedino ja idem sa nekim, ja imam partnera. Samo da razmislimo da je čovek ovde iz inata, ajmo dalje. Ja imam ovde partnera, ja ne mogu sa njim da se pojavim, kažem ajde pojavit ću se, nije bitno, upalim auto, dođem, da i pokažem da nije to sve tako što ona misli. Ne, nego se toliko njemu pisalo posle te torte. Znači, ja da sam teo posle te torte da bilo kome dam izjavu,
a znaju i ovde ljudi nije koji... Nije smeo jer je još bio da u srećnom braku. Naravno. A, matera, ja nisam dao ni jednu izjavu, ja. Ali misliš, jel misliš da sam ja dao... Naravno. Da. Pritom je pričano ovde u realitiju, u kojoj štati... Da, nijednom se nije pomenulo ovde moje ime i prezime. Jeste, evo ja ti kažem. Ja ti kažem da... Ja ti kažem, još i oca dok je bio u Rajskom vrtu se pomenulo odma tvoje ime. Evo ja ti kažem. Kako se pomenulo? Tako što je mali i oca rekao. Ali šta je rekao? Pa rekao je mama, jer to čika Edo. A znaš koliko čika Edova ima, Mato? Pa dobro, i tu orta i ti si vamo, nemoj me Edo te priče. Daj, brate. On je čovjek, pa ti si ovde rekao. A šta hoćeš da mi... Okej, nisi dao izjavu, ali se znalo ko je. Da. Daj priče, sami ti što i tvoje slike znali. Ali ja nisam, ali ja nisam potvrdio. Bože. A nije ni demantovao, će dobiti. Znaš zbog čega? Znaš zbog čega? Da zaštitim nju. Aha. Ovo govor da zaštitim, razumeš? Pa možda si htio da štitiš i ženu, što je meni prerazumljivo. Ne, meni je zašto, a moja žena je znala. Šta da je zaštiti? Molim. Ti i ja smo se čuli nakon Draganinog izlaska da mi daš izjavu, nego sam ja posle kad sam otišao u redakciju, nije nam se uklopilo. Milena mi je rekla da nam se ne uklapa. Ja sam se čuo s tobom da daš izjavu nakon Draganinog izlaska i intervju da uradim s tobom kao o torti. Tad ja već nisam bio sa ženom. Molim. To je po izlasku njenom. Molim. Da. To je maj prošle godine. Nije odmah posle. Jeste, maj, ona mi dala intervju i posle dva dana mi je poslala. Ja sam imao, ja sam sa tobom. Ma nikoga ta nije napuštao. Ja sam te zvao, sećaš se da smo se čuli. A znaš ko je najveći vrhunac svega? Što smo mi navodno zajedno, ti si tad bio u poseti Novom Pazaru, gde je bila slika na Instagramu, gde se slikao s njima dvoma, tako da ta slika je bila... Tako da čemu ovo čovjek ovoj priče, ja to je maj prošle godine bio. Da, samo nešto ti kažem, reći ću ti šta je bilo. Znači, ta slika i to što stoji, ja to sve nisam kriv, što nije rekla tad, e, slikao si se, idi, ne trebaš mi. Znači, mogu sad da kažeš, evo, imaš sliku sa ženom i sa nekim odavde, idi, ne trebaš mi, što to nisi uradila. Drugo, Marko, jeste bio maj, ona je mene prije toga zvala, isprozivao te taj i taj, hoćeš da daš izjavu, značilo bi meni. Ja opet, pošto bi značilo njoj, ja pristanem na to. O mamlas, razumeš? Dobro, ja samo kažem da znam. Edo, ti jedeš, brate, ne vadiš kurac iz mozga, matori. Svima nama, brate. Ja kažem. Pa, brate, ti ne vadiš kurac. Evo, ja kažem što je. Pa, brate, ti si ovo, ti si ono, ti si sve, ti voliš, ti si došao. Ti, da, sad je još i Zilka tu, još da bude kriva i ti si žrtva i sve u redu. Ne, ja sam... A ti si je voleo i došao si i prešao si i ona je najbolja, ali u stvari rđa. A samo nešto ti kažem. A kaže. Samo nešto ti kažem. Evo ja ću ti uzeti tvoj primjer. Jel voliš ti tvoju Sanju? Da. Znaš ti šta si ti ono veče sve rekla za nju? Meni je bilo strašno. Evo, mogu ti kažem što? Ne, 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 ne prekidaj. Meni je bilo strašno. Ajde, reći šta? Pa sve najgore. Pa nije vređala. Ne, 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 ne. To nije istina. Ne, nije vređala. Nikad Sanju nisam uvredila, niti rekla. Rekla sam na osnovu činjenica što se desilo, sam iskonstruisala priču. Ona je mene varala. Nikad, nikad, nikad. Nikad, nikad. To je moja pretpostavka da je ona bila sa svojim vjerovnikom, se vratila njemu i sve. Ja ću tebe da demantujem. To je moja pretpostavka bila. U ljutnji da. Evo ja ću tebe odmah da demantujem. I možda još uvek mislim. A ja u ljutnji ne mogu. Pa gledaj ovo, na što je pojta? Što ti u ljutnji non stop pričaš, a sada nisi ljut? Ne, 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 sad sam ljut, sad sam najviše ljut. A malo pre si rekao da si ti to, da je to, da si u pravu i da si ti došao i da ti... Pusti da ti kažem sad. Ajde, evo, znači ne možeš da me demantuješ sa tim. Mogu da te demantujem ovako. Ne možeš. Ja nisam glup. Jer moja i tvoja situacija nije ista. Ja nisam glup. Ajde. Znači, sad ću te demantujem ja po tome. Ajde. Znači, tebi u tvojim čestitkama koja ti je stigla, Sanja ti je napisala, pazi šta pričaš. Dobro. Nisam to i ja napisao. Dobro. Znači, da si je nečim uvredila. Dobro. Slažemo li se? Samim tim, slažemo li se? Samim tim što sam govorila stvari, ali ne da vređam nikoga. Ne, razumeš ja što ću ti kažem? Ne možeš da uporediš moju i tvoju situaciju. To je prva stvar. Normalno. Druga stvar, ja nikad nisam kad sam se... Ja jesam sa Sanjom ovde kad je bila prisutna, imala ružne reči, svađe, ja tebi ne morališem, da se razumem, ali ti kažem jednu stvar. Prvo, ne vadiš kurac iz mozgova našeg, sad ću ti objasniti zbog čega. Podsmevaš se, hladno krvan si, ovde kad je počela, ja sam Dragana prva mislila da je zbog toga što si dignuta, zato što Edo, ako se sećaš, kad smo ti ja i Bane bili ovde, došao je do gledala da se gleda, kao što znaš, i ovako si, nasmeo si se i ovako si mi pokazao kao da je turiraš, namerno. Znači, kao sprdaš se, ali u stvari se sve to mislila.
bilo, pritom, ne, čovjek u ljutnji može Edo da kaže neke stvari. Ja ne kažem u inatu, u besu, u ovom, ja ne kažem, ja sam. Ali da non stop, vi tvrdi ti non stop pričaš kako se kaješ. Druže, ko te tero, te Dragana terala puškom? Dobro, ali evo ja sam... Čekaj, ko je sad ona rđa? Evo reci mi, ti si prešao preko Tomovića, došao si da se boriš, ti ćeš ovo, ti ćeš za bolje sutra, za vašu budućnost. Ja se razvodim, ja ovo, ja ono. I ustaneš sad i kažeš kao, ali kao, eto, možda kao, ja sam, ona je rđa, ovo je ona, ja se možda kaže... I šta hoćeš sad da mi kažeš? Pa šta hoćeš ti kažeš? A jel možeš ovdje da se pokaje? Onda, evo sad, samo zato što si mi sad malo pre rekao, jer mogu ja da kažem ovo u ljutnji da si sad najviše ljut. Evo, ja ti kažem onda sve ovo što pričaš lažeš. Da, ljut sam. Znači, lažeš. Šta lažem? A to ću da kažeš. Pa, znači, ne misliš da Draganu da je rđa, ne misliš da se jebe sa matorcima, ne misliš ostale stvari, ne misliš to. Samo te, sve to mislim. A sve to misliš? Samo nešto ti kažem. A si ljut? Ne, ja sam za nju rekao da je najgora ovdje, 10 puta. I jeste, ali ja sam je zavoleo takvu matora. O čemu se radi? Dobro, druže, o čemu sam? Šta si ti? Šta? Šta si ti? Ja sam rekao za mene da sam ološ, jel ti čuješ? Ma gledaj ovo, ja niko ovdje nije, dobro, niko ovdje nikome me ali ne morališe. Ali ja kažem za sebe. Poenta cijele priče, mora... što ti non stop Draganu pokušavaš kad god izlažeš da ti budeš taj koji je u stvari dobar, koji se u stvari žrtvovao. Ne, ma nemoj da mi pričaš, jebate. Kako, ti se non stop kaješ, ti ovo. Da si ti rekla da se kaješ što se pokaže, što se razvela sa drugom? Nikad nije rekla. Pa rekla je meni. Nikad. Ja ti nisam čula da si rekla ni za ovo, rekla je da se pokajala što je ovdje ušla, zato što je ovo opet nije trebalo da proživljava, to je meni lično rekla, ne, što se tebe tiče. A šta sad ti braniš? A ti se kaješ non stop. Ali evo ja ti kažem šta je. Šta se pereš, kaži da, jeste, zasro sam, volim ovu ženu, iznervirala me je, i to je to. Jesi ti gluv? Jesi ti gluv, druže? Pa ja ti kažem, ja sam rekao da sam najveći ološ. Šta pričam? Jesam rekao? Jesam rekao da je najgora, jesam. Dobro. Jesam rekao da sam je zavoleo takvu, jesam. I šta je, šta treba još pa četvrto? Pa šta, što je onda rđa? Ako je sve to, ako si ti ostavio zlato kući, dobro, što si zavoleo rđa? Ča, mogu, hoćeš da uđeš ovdje da pitaš? Pa evo, evo ja ajde, uđi ovdje pitaš. Znači, ti, Čabane, znači ne, onda ti tu u ljutnji govoriš, ti u stvari ne misliš to za Draga, da, nego je voliš. A sam, pa evo sad kažem da je najviše ljut. Matora, nije ovo ljutnja. Matora, što sad bežiš, ustani tu. Ne, ja te slušam. Pitaš sa, ja ovu ženu i dalje nenormalno volim, ali imaju neke granice. Ali ako voleš, ne kaješ se, brate, mili, o tome ti pričam. Ali ja se kajem, ne možemo ti i ja da budemo isti. Šta? Ne možemo ti i ja da... Šta, pa kako možda se kaje, brate? Ako je voli. Znači, ja je volim, ali se kajem što sam s njom. Normalno. Pa nemoj da zajebavaš, Mića. Zato što... Zašto? Ja se ne bikam... Ja nisam čula Draganu da je rekla nikad da se kaje što je sa jednom. Ali ona uradi delo, pa mi pokaže da se kaje. Ona delima, a ja rečima. To je razlika. Razumiješ? Pa ne bih ja rekao, ti meni non stop tu što govor, ti se kaš, ti se kaš. Ja sam sinoć pričao s jednom, pričao smo o svemu. Ali nebitno, ja ti kažem sad, samo malo, Miću, izvini. Ja sam sad uspio emocije da sklonim i sad radi razum. Razumiješ? Zorice! I što ja bilo šta drugo da radim? Hajde čujemo još neke ljude da... Zorice, ti si, Edo je izneo kako bi skrenuo priču. Ti si govorila sve ovo što sad oni večeras govore. Rekao je da si imala seks sa taksistom. Izazvalo je i to napolju isto, kao što sama znaš kako sve što se izgovori u zadruzi. Ma nema vez. A lepo mu je rekla Dragana da si ti sve u pravu. A on je pokušao da kaže, moguće ti sad pričaš sa Zoricom i da te Zorica brani, a ona je rekla da Zorica je sve u pravu. Pa Milane, pokušat ću da budem što kraća. Kreni od zadruge jedan, molim te. Sam ja nešto tebi pitala. Pa ne, samo da, pošto si rekao... Nema da mi se obraćaš ovo.